Ovako počinje čas hemije u tehničkoj školi Zmaj na Novom Beogradu. Ajde, telefona sve tu. Emilija Stančić-Vučković je profesor hemije u tehničkoj školi Zmaj na Novom Beogradu. Kod ove profesorke čas uglavnom ne počinje dok učenici ne stave mobilne telefone na katedru. Zavisi od odeljenja, nekad ostavim da krene čas, a onda polako skupljam telefon. Kako ko krene da razgovara, onda ja, znači da u stvari oni ne razgovaraju, nego vjerojatno na društvenim mrežama nešto rade, slušaju muziku, šta već rade. I onda ja polako oduzimam. Ono što je najvažnije, učenici ovaj postupak mirno prihvataju. Deca vole granicu, znači uopšte nema pobune. Bukvalno vole granicu i kad je granica baš lepo postavljena, oni uopšte, znači nema pobune. Emilija uglavnom dobija podršku, jer i roditelji su svesni da mobilnim telefonima nije mesto u učionici. Pa, deca u srednjoj školi često koriste telefon i mislim da je neophodno postaviti granicu. Znači, da se fizički odvoje. Ako ostanu sa telefonima, pašću iskušenje. Na kraju da opet koriste telefon. Znači, svakako je najbolje da se oduzmu telefoni na to izvesno vreme, 45 minuta se stave na katedru i da onda prate nastavu, inače ovako je to nemoguće. Podrška stiže i od kolega, jer uglavnom svi muče istu muku. Pa i na isti način se pretpostavljam barem, znači mora da se postoji granica, inače neće pratiti nastavu. A da li je Ema među omiljenim profesorima? Pa ne, nisam čula da sam omiljena, ne znam. Moram da vidim se deca pa ću javiti. Bitno je da svi shvatimo poentu ovog gesta i da ga podržimo, jer ako je ovo način da se deci pruži ono zbog čega su u školi, a to je obrazovanje, profesorka, vama kapa dole.